Dobro jutro, evo što sam došao. Dobro jutro. Jutro sam zvala Nadica Adamović iz Dečije zaštite. Gradonačelnik je valjda video ovo što smo juče objavili i ona ima zadatak da vidi šta se događa kod vas. Ko zna, neka mi kaže od vas, koliko vi primate od Dečije zaštite za decu? Šta primaš sve? Ja samo primam... Glasnije govori. Ja ću da vam kajem, gospodine. Ajde. Ona prima samo za onog, za Stanka. Da, da. 12.000 dinara. Stanko, gde si? Stanko, dođi, tato. Dođi. Dobro. Dođi, tatko. Dobro, za Stanka. Samo za njega. A za nju ne prima ništa. Da, za nju ne. Ja samo dečji dodatak uzimam za nju. I za ovu decu. Dečji dodatak za... Ne, a za koga dečji dodatak? Za Savenu. Koliko za Savenu? Pa dečji dodatak ne znam koliko je. Ja... Dobro. Za nju dečji dodatak i... Za Stanka. I za njih dvoje. I za njih dvoje. Da. E, to. Koliko to izađe sve zajedno? 34.000. Sve zajedno. I socijalno i dečji. Znači, a ti primaš li nešto? Samo primam za Taneta 12. Samo za Taneta prima, mislite, komplet sve? Ne, ne, pitam za decu i dečiju zaštitu. E, primam 34.000. Za decu? Da, da. A od centra socijalni rad? Pa ništa od centra. Dobijate 15.000. Jel dobijate to? Kako je 15.000? Od centra, šta dobijate od centra socijalno? Pa socijalno samo. Koliko? Pa 25.000. Pa vam kajem komplet, 34.000. Deč, dodatak i socijalno. A ukupno 34.000? Da. A baka? Baka prima 12.000 penziju. E, ali ona žena, njoj treba za lekove. Pomaže i nama, ne mogu da kažem da ne pomaže. Pomaže, ali njoj i treba za lekove da kupi. E ovako, prvo smo bili dogovorili da Nadica dođe ovde. Međutim, ona ima danas obaveze. U jedan, zajedno, da idete kod nje u kancelariju. Da ovo sve što smo pričali, da proverite šta primate, da pogleda ona kakva su prava, šta sve može. U 13 časa, u jedan da idete kod nje. U centra socijalni rad? Da. Ne, ne, u gradsku upravu, u dečiju zaštitu. A, u dečju zaštitu, dobro, dobro. Da, kod Nadice. Ona mi je rekla prošli put. Dobro, idite, ona mi je rekla da u jedan sat, pošto nije mogla da dođe ovde, da u jedan sat idete tamo. Dogovoreno? Dogovoreno. Dogovoreno. Polako, polako. Jer ranije će krenem odade, ali polako, jer ja ne mogu da žurim. Polako, dobro. Polako sa snjega. Ona mora da ide, a njih dvoje nek se duku od baka. Da, da, oni dvoje ostaju. Da, da, da. Da.